Manikiri, pedikiri, kozmetičari, solarijumi, šminka, frizure, parfemi. Podsjeća li vas ovo na žene? Ili pak u moderno vreme više na muškarce? Trebamo li i na ovom polju da budemo u korak s Evropom? Ili neke stvari treba da budu rezervisane samo za pripadnice lepšeg pola? Mišljenja su podeljena, a mi smo pronašli jednog muškarca koji je redovan gost kozmetičkih salona. Pa ja mislim da je za svakog muškarca bitno da posećuje frizerski salon kozmetičara, a ja moram naročito, pošto se bavim poslom kojim se bavim, pa je to najbitnije. Drage gledateljke, zapitajte se koliko često obilazite salone za ulepšavanje i kada ste poslednji put bile. Stefan, na primjer, odlazi na doterivanje bar jedan put nedeljno. Pa od prilike dolazi jednom nedeljno da održava boju i nije mnogo zahtevan. Uglavnom voli da se slika. Dolazi jednom do 2 put nedeljno kod mene, a u solarium svaki dan. A kod mene ne izmišlja nešto puno. On sam eksperimentiše. Opravdavajući okolnost ove priče i redovnih poseta salonima za lepotu jeste i manekenski posao kojim se Stefan bavi. Nije ni on uvek, što se kaže, pod konac. Ošišan, isfeniran, preplanuo i izmanikiran. Pa što se posla tiče, naravno da znači, to je najbitnije. Najbitnije je da si uredan pre svega. Ne znam, možda kad nemam posla se malo ne vodim toliko računa. Malo se i opustim, ali kad ima, mora sve da bude onako na nivou. A kada je reč o solarijumu, iznenadila nas je informacija da ga češće posećuju muškarci nego žene. Pa u suštini da, i mislim da je došlo takvo vreme da se više sunčaju muškarci nego žene, stvarno. Mislim, baš dosta muškaraca dolazi da se sunčaju. Dok je nekada sirova prirodna lepota muškarca bila na ceni, sada se više među devojkama traže oni sređeni, doterani, popularni metroseksualci. Možda su momci iz tih razloga češći posetioci salona lepote. Ko zna? Pa vode više računa. Nekad više vode računa od žena i zahtevniji su od žena. Sa Stefanom smo se osvrnuli na njegovu nedavnu posetu jednoj od evropskih prestonica mode i stila, Milano. Milano sam po sebi je, po meni, jako dosadan grad. Ne znam, prodavnice rade od 7 do 7, bukvalno posle 7 ti ne možeš da izađeš da kupiš nešto u gradu. Ne dopada mi se. Najviše volim kad sam u Novom Sadu, kući je lepo. Između ostalog, imao sam ponudu iz Majamija i iz Njujorka, ali su me odbili za vizu. Pošto nisam položio još ni jedan ispit u ovom januarskom roku i nisu želeli da mi daju vizu, tako da... Džaba lepota kad bez redovnih davanja ispita nema vize, Stefane. E sad, i talente treba iskoristiti. Stefan je kod sebe primetio talenat za pevanje, koji bi želeo da iskoristi. Pa šta da vam kažem, ja sam multitalenat, tako da od mene se svašta očekuje. Nisam Vendi, tako da... Od mene se svašta očekuje i u svakoj ulozi se jako dobro snalazim, tako da i u pevačkoj, što da ne. Saloni lepote kao i obično epicentar su gradskih tračeva. Mi smo od Stefana čuli da se nedavno posvađao sa uskoro koleginicom iz muzičke branše, pevačicom Vendi. Da, Vendi je bez ikakvog razloga mene u emisiji na jednoj televiziji lokalnoj prozvala. I rekla je da misli sve najgore o meni, ja želim Vendi da poručim, da se nabavi svojom kafanom i time da bi joj bolje bilo da ćuti, zato što ja ako počnem da se bavim njenom profesijom neće biti dobro.